ne znam što očekuje od mene još, mislim, ljudi, imate grupu građana u Čačku neku, koje s polja daju po 40-50 hiljada evra samo za lokalne izbore da bi pobedili Milona Todorovića i SNS. Dakle, to ne kriju. Nešto stiže iz Nemačke, nešto stiže od Rockefellera, nešto stiže odavde, nešto stiže odavde. Uzvam nekada u jednom trenutku odavde, u drugom trenutku odavde. Zato što je cilj, ljudi moraju da razumeju, ljudi misle da je to pitanje samo lokalnih izbora. Da, lokalni izbori su važni. Da, kanalizacija je važna,